Dobro, ovo je znači Ceca i Jaki, da vam predstavim i evo lepo da pitamo Cecu, znači pod jedan koji problem ste imali, odnosno šta vam je trebalo sa Akijom i kako ste došli do mene i šta smo znači uradili. Pa ovako, sa Akijem smo imali problem taj što nije znao nikakve komande, ni dođi, ni sedi, ni lezi, ni mesto. Pa to smo uspešno savladali, nadam se, za svega par časova, 5-6, možda tako, ne više. Onda naučio je da lepo hoda u ringu. Stav ćemo još da uvežbavamo sa Dejanom i tako. To je u principu to. Da. Najviše što smo imali. Vi ste mi rekli da je bio problem da se nije odazivao, nije došao. Znači do sedi lezi na mestu smo u suštini prvog dolaska već sprovali kako treba, drugi dolazak je već slušao to sedi lezi na mesto. Pored je isto krenuo, znači tom drugom dolasku da kažem, to dođi, to nam je trebalo znači 3-4 puta. To dođi, da. Da, i to smo isto lepo sad uvežbali. Pošto nas ignorisao sve. I uz to je naravno išla obuka za ring. Da. Kao što si rekla, znači te stav još malo treba da izvežbaš, ali lepo vidjet ćemo posle, znači u snimku, da lepo ide u ringu u krugu, znači to je već fantastično. Pokazuje lepo zubi, tu isto nema problema i... Dobro, a kako ste došli do mene, kako ste saznali? Saznali smo preko flyera iz jednog pet shopa. Happy Family, što je vamo na Bulevaru Kralja Aleksandra, da. Znači, eto tako i eto preko flyera. Da. I Siniša je isto iskusan sa psima, da kažem, i on ima sam, znači, psi. Ali ovaj put je, znači, bilo u tome da se ti istreniraš, da ga možeš voditi u ringu i na ulici i tako dalje. Da ne pustim da on vuče mene, nego ja njega da vodim, da mu ne pustim povodac od 3 metra kako sam ga ja vodila, pa gdje on hoće, kad on hoće, sve kako on hoće. I ovako, kako si zadovoljna s radom? Pa zadovoljna sam Dejane, samo, eto to moje iskustvo možda budućim korisnicima, da moraju i oni dosta da se promene, jer dosta problema mi sami stvaramo, a ne kuce. Lepo. Važi, znači ispratit ćemo Akija, kao što sam rekao, ja uvijek i kažem svim vlasnicima da ja posle, kad završim slučaj, da preuzimam kumstvo za tog psa i da naravno da sam za savjeti tu i da ispratim cijelo slučaj, znači do kraja. Vidjet ćemo kako će proći po izložbama i izveštavat ćemo o tome. Mi ćemo se truditi, vežbat ćemo, dolazit ćemo na Kalemegdan. Na kurz malo to, da izvežbaš malo sa drugim psima. Da, sa drugim kucama. Se malo bolje socijaliziraju. Pošto poludi kad vidi drugu kucu, pa samo trči za drugom kucom, to da nauči još. I to je to. Dobro, hvala ti puno, Ceco, i sve najbolje vidimo. Hvala. Vidi sti. Dobar dan svima, danas smo, rekao sam, kod Cece i kod Akija. Znači, radili smo osnovnu obuku i pripremu za ringa, za izložbe, da kažem, i sad će da vidimo u snimku, znači, kako se ponaša na ulicu, kako je bio pre, kako je posle, kako je sada, i naravno izveštavat ćemo kako je prošlo na izložbu. Hvala vam puno. Prijetno. Gde si Aki? Zdravo? Zdravo? Gde si lepi? Lepi pas. Gde si lepi? Zdravo? Gdje si? Sedi? Aki? Sedi?
Lezi. Bravo, pasi. Bravo, pasi. Uđite, Ane, dođi, Oki. Stani. Stani. Bravo. Zdravo. Što sad je on stao? E sad staviš mu lepo ovako i onda samo zatvoriš, vidiš, ovako. Da bi vidio i sad sa strane, levo, desno, bravo. A ja da probam. I onda isto staviš ga, uzmeš mu ovo, lepo mu staviš ispod da mu to ne smeta, da se lepo vidi dlaka. Eto ti si tu zdravilo, čekaj, sad ću. Sad, vidiš. I onda to lepo da mu gore stoji, postaviš ga. Bravo, namesti se, da smo rekli namesti se i stav. Sad uđite u ring, okrenite krug. Sad dođite pravo ka meni. Dobro, sad se okrenite i idete pravo u drugi pravac. Može tako, dobro. Dobro, lepo, hvala. Sad
Sad se vratite, molim vas.